A eto, nešto što je zaintrigiralo javnost ovako ovih dana jeste Britney Spears i njena cijela situacija, čak i napravim dokumentarac o njenom životu i tome šta je njena familija zapravo radila. I stvarno su kao zeznute stvari, znaš, ovih ultra poznatih ličnosti, na koji način odrastaju, šta im zapravo porodica radi. Koliko zapravo ne možeš da vjeruješ ono, ni svojima, kad je u pitanju slava. Kad bi ja snimio šta su meni moji radili. Da, da, da. E, znači, prankovali su je, ono. Da, dobro su je prankovali, ali eto, njeno, ta zvanič više nema to neko starateljstvo i sve to, ne. Ne dolazi, ne dolazi u moj san. Svake noći, zbog tebe sam nesrećan. Ali imamo, eto, kako bi mi da odgovorimo ovome što se šava s njenim ocem starateljstvom i situacijom, imamo na njenu pjesmu Peace of Me. You wanna peace of me. Tako da, eto, možemo poslušamo. Hoćeš mir od mene. Šta kao, ima pjesmu kao... Da, da, ima pjesmu Peace of Me. Šta to, featuring R. Kelly, ono, kao šara po... Hoće, vidiš? Da čujemo, vidimo Peace of Me. Jeli, brate, sad recite vi meni šta ova Britney Spears više tu Britnuje? Pa, brate, bilo je dosta tema, no nije sad nešto kao da nam treba da bude uopšte centar našeg razgovora, ali u svakom slučaju loše su joj se stvari dešavale, saznali su se. Bio je jedan film, to je svima jedna epizoda na Black Mirror koja je bukvalno odrađena na neku foru njenog života. Njena porodica je bukvalno radila neke stvari kao tipa drogirali su je da bi bila kući, uzimali su njene financije, oni obsesivali na sebe. Drogirali svoje dete. Pa, brate, vjeruj mi da je mnogo zeznuto i baš je dokazano bilo. Ona je pokušavala da se izjašnjava po pitanju toga, pošto ne znam da li si izvalio, ali ona je bila baš aktuelna 2000-ti, tad kad je ono izgledala i sve, mislim, ono, ukusi su različite, pa možda nekome nije, ali tad je bilo ono najjača, znaš, kao bilo je u zlatne godine njene slave. E, onda je prsla baš. I onda su krenuli da se dešavaju neke takve stvari i u suštini dokazalo se, kapiraš, pokrenuta je bila istraga. To se dugo dešavalo, dugo se vodala po sudovima, ali dokazalo se što i kako. Morbidan je svijet, čudne se stvari dešavaju. Amerika... Ljudi su za cash, brate, za razne stvari spremni. Kaka Britney Spears, kome to treba, bre, u Srbiji? Nikome ne treba u Srbiji, ali eto, zašto ne da se dotaknemo više tema raznih. Šta ti, više da se zezam.